Učesnica elite Maja Marinković opet je šokirala bivšeg dečka i cimera Marka Janjuševića Janjuša, rečima da hoće da ga podsjeti na to što su radili dok su ranije bili u vezi. Pa je tako, prema priči njenih cimera, opet htjela da ga odvuče u krevet. Naime, Maja se tokom razgovora sa Janjušem približila da bi mu na uvo rekla šta su joj namere, pa je pomenula radnje koje su imali nekad ispod jorgana, što je šokiralo druge učesnike. Janjuš, sećaš se šta si nekad najviše voleo? Mogu brzo da te podsjetim, vidim da si danas u boljem raspoloženju. Ako hoćeš, možemo u spavaću sobu, pričala je Marinkovićeva. A Janjuš je pokušao da iskulira, a da ne ispadne grub. Majo, muka mi je od sebe samoga ponekad. Znam ja na šta ti misliš, ali ja sad stvarno nisam raspoložen za te igrice. Kako se Milena Kačavenda našla nedaleko, posle je ostala sa učesnicima, komentarisala da je Marinkovićeva otišla predaleko s pričom. I dalje sam u šoku jer sam čula šta je Maja rekla Janjošu. Mislim, to nije moja stvar, ali da li je moguće da dečka hoće da otera u krevet? A vidi da je i dalje van sebe. On stalno misli na brata koji je preminuo. Nije mu ni do čega. Mada šta se ja tu mešam? Neka rade oboje šta misle da treba. Mislim da ona sad samo malo više koristi situaciju da Marka udalji od Aneli, ali vidjet ćemo šta će tu biti. On, dečko, više nije između dve, nego tri vatre, pričala je Milena.